Poštovani direktore, dragi đaci, dragi gosti, nastavnici, bivši i sadašnji, meni je zadovoljstvo da primim ovo priznanje u ime opštine Pirot, ali to je neka naša dužnost po defaultu, što kažu modernom jezikom, sigurno će me svi razumeti. Ja bih želeo da se zahvalim direktoru, pređašnjim direktorima, nastavnicima i svim dobrim ljudima koji su bar malo truda i znanja i energije i finanske pomoći utkali ovu školu. Kad se ja sada osetim kako je ona izgledala pre nekih 10 godina, neki će se setiti koji su radili, neka deca neće jer nisu ni funkcionisali u toj školi, primetna je velika razlika. Još prethodna direktorka Nina Jovanović je počela na dogradnju škole, onda zamena krova, fasada, dvorišta, toaleta koji su bili u jadnom stanju i tako dalje i tako dalje. Ali građevina je građevina, a ono što čini građevinu da bude uspešno i da vidimo ovakve rezultate koje smo videli su ljudi i đaci i ja vam na tome čestitam, to treba i dalje da gradite, jer vi ste budućnost ovog grada. Hvala vam.